U opštini Golubac u toku je javna rasprava o nacrtu budžeta za narednu 2019. godinu koja se odvija u mesnim zajednicama predstavljanjem promo filma o realizovanim projektima i investicijama u oblasti infrastrukture, modernizacije lokalne putne mreže, izgradnji i obnovi škola, zdravstvenih, kulturnih i sportskih objekata u naseljima u ovoj godini za šta je iz opštinske kase uloženo 170 miliona dinara. Proteklog vikenda rasprava je održana u naseljima Dušmanić i Klenje. Mi smo javnu raspravu započeli u matičnom mestu, u Golubcu. Večera smo obišli dve mesne zajednice, Dušmanić i Klenje, i napravili smo jedan kratak film gde smo građanima prikazali i prikazat ćemo u svakoj mesnoj zajednici šta smo to radili u toku prošle godine. Nadam se da je to jedan ozbiljan posao koji smo odradili. Mnogo toga se na filmu neće videti, ali građani su dobili jedan pisani oblik, jedan pisani dokument u kome vide šta smo radili, šta treba, šta planiramo za sledeću godinu, i vidim da su građani veoma zadovoljni. Možda bi bilo dobro da bude i malo veće prisustvo, ali obzirom da je nekako zimsko vreme i hladno, večeras je i kiša, verujem da je to neki od razloga koji mogu da budu da nisu još masovnije građani došli u ovim mesnim zajednicama. Ali očekujem da vidim po izrazu lice i po komentarima građana da ono što smo radili u mesnim zajednicama na teritoriji opštine Golubac u proteklom vremenu, u protekloj godini, bilo je veoma dobro i veoma su zadovoljni, i mislim da imamo punu podršku na ovom prostoru od naših građana. Budžet za narednu 2019. godinu planiran je na 397 miliona dinara, od kojih će se 208 miliona izdvojiti za investicije. Budžet je projektovan na nekih 397 miliona. Da li će biti ostvaren, vidjet ćemo u toku 2019. godine. Ali ono što smo hteli da radimo tokom 2019. godine, što se tiče kapitalnih projekata, za to smo izdvojili nekih 208 miliona. Radit će se tu mnogo toga, počev od staza pored Dunava, jedne ozbiljne plaže i moderne u Golubcu, do rekonstrukcije vodovoda, vodovodnih mreža, kanalizacije, obnove crkava, domova kulture i svega onoga što opštini treba, odnosno što građanima treba u nekom narednom periodu da se sanira posle ove dugogodišnje devastacije i propadanja opštine. Cilj održavanja javnih rasprava, kako je istakao Mijović, jeste i da se veći broj ljudi upozna sa metodologijom donošenja budžeta, sa tim šta je budžet, kako se puni i na šta se budžetska sredstva troše. Sredstva iz budžeta su sredstva svih građana, poreskih obveznika, i zbog toga bi trebalo da znaju za koje namene i u koje svrhe se ta sredstva troše, bilo da je reč o sredstvima za funkcionisanje lokalne samouprave, socijalnim davanjima, pružanju podrške udruženjima, sportskim klubovima i mesnim zajednicama ili kapitalnim projektima koji će se finansirati u idućoj godini.